Da li nam je potreban prečišćivač vazduha u automobilu? Sa velikim porastom nivoa zagađenosti vazduha zadnjih godina i ogromnim brojem sati koji mnogi provedu u svojim automobilima dok putuju na posao, prečišćivači vazduha u automobilima su od novine postali gotovo suštinska potreba. Prečišćivač vazduha za automobil deluje kao odlična ideja. Da li su nam potrebni? Da li prečišćivači vazduha u automobilu uopšte rade? Studija Američkog nacionalnog instituta za zdravlje otkrila je da čestice iz kočnica i ugljevodonici koji dolaze iz unutrašnjih komponenti takođe mogu izazvati zdravstvene probleme. Automobilski inženjeri upozoravaju da i čestice u automobilu takođe mogu biti opasne za one koji voze duže vreme. Otvaranje prozora je najlakše rešenje jer unosi svež vazduh. Ali ako je spoljni vazduh zagađen, onda vam je potreban prečišćivač vazduha u automobilu. Ali ostaje pitanje da li ovi uređaji zaista pomažu. Šta treba imati na umu kada kupujete prečistač vazduha za automobil? Uverite se da prečistač takođe filtrira male čestice i gasove. Imajte na umu veličinu vašeg vozila i u skladu sa tim kupite prečišćivač. Pronađite uređaj sa konstantnom isporukom čistog vazduha. Pošto su vožnje automobilom česte, to je neophodno kako biste sve vreme boravka u automobilu proveli udišući čist vazduh. Postoji nešto što je činjenica u gradovima Srbije kao i u mnogim gradovima sveta, a to je zagađenje. Ima različitih načina za rešenje ovog problema, a najbolje je sadnja što više drveća i sprečavanje širenja betonskih površina, ali to je nešto što će potrajati. Jedan od bržih načina je da koristite prečišćivač vazduha. Neki koriste prečistač vazduha kod kuće, drugi opet imaju prečišćivač vazduha u kancelariji, a šta je sa vašim automobilom? Da li vam treba prečišćivač vazduha za auto?